Hvala da ti. E, sad će pismo. A sad će čišći. E, sad ne ustajem, ba, dosta je bilo. Ne. Da se očisti, pošto su presvlačili kuhnju i prebacivali namještaj. 100% neće biti. Tu je zvučnik, znači zvučnik se čuje cijelo vrijeme dok je bilo igresine. Pravi neko nešto da jede. Da. A ovo što su tražili dobrovoljci, sigurno nisu znali tačno koji dan će doći da presvuču kuhnju i dnevnu sobu. Mima! Mima! Ajde samo da pravim to. Ovo je počeo se smije posle 20 sekunda. Dođu i kažu mi ja. Nema ti vrata ćeš, a? Ići ćeš kući, ići ćeš kući. Kad bi znali da mi je najveća želja to da odem odavde, više da ne gledam. Bludi, ne moram. Ljudi, čije bile će belo ovdje, pokvarit će se. Ana tuširo. Ja se počinjujem. Čakam da je nabij napravio i idem s tušerom. Ajde. Jesi puno gladna? Jesi, ja. Treba? Treba. Imam keksa. Ma ne mogu, nekaj, ja ne volim te keksa. Anči, ko je posle tebe? Vidi s njima. Majo, kaj kada ti? Ja ću. Dobro. Mima, šta s njom? Vidi, ajde uđi ti, ja ću se sad moći. Mima, mogu da samo pre tebe, ja sam već spremena, samo da se dok istuširam. Može. Ana je gotova. E, hvala.
Evo sad za malo opet. Jebem ti, znači svaki put se okliznem ovde. Evo me. Pesma ide prijevička po sredu. Iza Kakva je igra istine, je to svojom stranje. Bez veze. Koliko sati gledaju? Pet. Sad ćemo polegamo. Ja bih ako ti ne dođeš da spavaš tamo. Kroje tebi da spavljam. Druba moja. Ako nećeš. Čekaj kupatilo. Spavaš. Meni je žao tebe. Žao me. A tako kad čekaš kupatilo, čekaš nešto. Da. Ti sad trebaš da kažeš ne brini. Treba da kažeš, nema da me žališ. Bolje da kažem da te žališ zbog neke druge stvari, ne zbog kupatila, što čeka kupatila. E, jebi ga sad. Da li je istina? Samo sam nemam neko za telo, nemaš čim za telo. A mleko za telo, nemaš.